Ja sam Stefan Ormić i ovo je moja priča. Nakon završene srednje škole u Paraćinu, matematički smer u gimnaziji, prirodan sled stvari je bio da se dođe za BG i nastavi školovanje. Spremao sam se za arhitekturu i za modni dizajn. Došao je dan kada se polaže taj ispit i stižu rezultati gde ja nisam primljen na budžet. U tom trenutku moji roditelji nisu finansijski mogli da podrže mene i moje školovanje i morao sam da pauziram godinu. U tom trenutku ja sam jako teško to sve podneo, da ne nastavim školovanje sa svojom generacijom i samim tim to je uticalo da upadnem u depresiju, da izgubim apetit, čak sam u jednom trenutku postao i bulimičar. Koža je odreagovala kao i kosa i to su bili jedni od pokazatelja kada sam shvatio da imam neki problem. S obzirom da sam imao te godine koje sam imao, moj pristup rešavanju problema nije bio zreo, samim tim sve sam to radio površno i kampanjski, te sam i problem isto tako i rešio. Kako se bližila nova godina i novi prijemni ispit, ponovo je proradila želja da nešto napravim od svog života i da ispratim u stvari sve ono što želim i što jesam. Upisujem modni dizajn, paralelno radim i studiram. U stvari tada i kreće moj neki razvojni put. Tada sam krenuo da se bavim svim onim što me je tištilo, pa na red je došla i ta koža i kosa. Ono što je radeći i razvijajući se kroz moj posao omogućilo da sam u kontaktu sa najsavremenijim metodama, što kozmetičkim, što svih onih tretmana koji se koriste za ulepšavanje, za negu. I nekako ono što, čime sam se ja uvek vodio jeste da nešto što je dugo na tržištu, nešto što ima neku tradiciju i poznatu recepturu treba koristiti i treba se pridržavati. Danas kao modni urednik jednog magazina u Srbiji, kao stilista najvećim balkanskim zvezdama, omogućeni su mi proizvodi koji su najsavremeniji, najmoderniji, ali ono što je važno jeste da sam ja ostao odan proizvodu koji pruža najbolji rezultat. Ono što želim da napomenem, da ovo nije tužna životna priča, naprotiv, sve loše što mi se dešavalo u životu, nekako mi je super što nemam nikakav osjećaj traume, nego iz svega toga sam izvukao samo iskustvo i ukoliko naiđete na bilo kakav problem, trebate da ga rešavate odmah dok je sve to akutno, jer samo tako prevazilazite i pobeđujete svoje strahove i postajete najbolja verzija sebe.